Ima jedna, čini mi se, neistinita priča o tome kako mora stalno da se radi da bi se nešto naučilo ili postiglo. Napišem ti ja tako jedno pismo, Deda Mrazu, mislim šta hoću za novu godinu. I stiže odgovor, ne mogu sad, radim. Dobro, sačekam ja dan, dva, 20. Znam ja da je leto, ali je rekao da se čovjek pripremi na vreme, nije moj poklon toliko nemaštovi da možeš da ga napraviš za jedan dan. Kad ponovo stiže odgovor, radim čoveče. Tako ja pismo, a meni odgovor radim, pa ja ponovo pismo, pa opet isti odgovor, pa meni stvar postane sumnjiva. Uzmem ja ona pisma da pogledam. Vidim ja, nije ovo Deda Mrazov rukopis. Napišem ti ja pismo i počnem da pratim to pismo. Preko 7 mora, preko 7 gora, preko 7 planina. Stignem ja kad i pismo. Prikradem se. Sakrijem se iza sanki kad imam šta da vidim. Onaj patuljak, Deda Mrazov pomoćnik, otvara moje pismo i piše mi odgovor, zamislite. E da mi je neko ovo pričao... Leba dok ne zalegnem, nema leba dok ne zalegnem, radi a šta radi ako radi, ko to radi, jo. Radi, koliko radi, mnogo radi. Radi, i onda prilegne. Zašto radi i šta radi? Radi poklone cele godine. Radi, za koga radi? Za Deda Mraza, dedu najbolje, koji deli poklone. Patuljak radi, sve da spakuje. Za Deda Mraza, dedu najbolje, koji deli poklone, patuljak radi, sve da spakuje. Radi, a šta radi, sve da spakuje.